Kako sprečiti novi talas migranata i obezbediti spoljne granice Evropske unije bila je tema sastanka lidera balkanskih zemalja u Beču, kome su prisustvovali i premijer Vučić i ministar Stefanović. Razgovaralo se iza zatvorenih vrata više od 3 sata, ali rešenje za problem migrantske krize nije pronađeno. Premijer se obratio svim učesnicima ovog samita gde smo razgovarali otvoreno, vrlo otvoreno, dakle o svim poteškoćama koje imamo u migrantskoj krizi, ne samo mi nego i sve druge zemlje regiona. I ne mogu da kažem da Srbija može da bude veoma zadovoljna ovim samitom zato što nismo čuli neka konkretna rešenja. Ono što smo istakli je naravno da je Srbija dobila ubedljivo najmanje novca od svih država koje se nalaze na ovom delu, u ovom delu Evrope i nismo kukali, niti je premijer tražio da ako naravno neko ne žele da nam daju previše novca, mi nismo kukali niti molili za taj novac, ali smo istakli naravno koliko je to malo i koliko Srbija čini i ulaže u, da kažem, u to da migrantska kriza bude što manja. Stefanović kaže da je traženo da se novac koji se dodeljuje kao pomoć za rešavanje izbegličke krize ne daje samo nevladinom sektoru, zato što on ne učestvuje u upravljanju migrantskom krizom. I mi ne tražimo novac za neke kojima je to postao biznis. Za nas nije postao biznis zato što mi novac tražimo za našu vojsku i policiju, tražimo za one ljude, da kažem, iz drugih državnih organa koji učestvuju u upravljanju migrantskim centrima, u zaštiti granice i svim onim ostalom. Dakle, pre svega, su se sve zemlje složile da je potrebna čvršća kontrola spoljnih granica, potrebno je veće angažovanje, da kažem, na zaštiti od ilegalnih prelazaka, ali naravno i da Evropa razmišlja o tome kako da investira u one zemlje odakle migranti dolaze, odnosno rešavanje tih problema što je faktički uzrok migracije. Austrijski kancelar Christian Kern istakao je posle samita kome su prisustvovali i nemačka kancelarka Angela Merkel i grčki premijer Aleksis Cipras, da problemi u vezi izbegličke krize nisu rešeni, ali da je optimista jer postoji razumevanje da moraju biti prevaziđeni. Kern je naveo i da je Merkelova kritikovala što je od zatvaranja balkanske rute u Nemačku tim putem došlo 50.000 izbeglica. Iluzija je da je moguće granice duž balkanske rute potpuno zatvoriti, naglasio je austrijski kancelar. Na pitanje zastoja azilanata koji se stvorio na granici Srbije ka Mađarskoj, rekao je da nema zaboravljenih izbeglica jer će one svakako doći na zapad. Grčki premijer Cipras ocenjuje da je primjena sporazuma između Evropske unije i Turske od ogromnog značaja, dok njegov mađarski kolega Viktor Orban smatra da Evropska unija mora da postigne isti sporazum i s Egiptom, jer kaže u toj zemlji trenutno 5,5 miliona migranata čeka da krene ka Evropskoj uniji.